Pa mislim da sve što se nešto napravi, to i sami Piroćanci kažu, to je dobro. Znači, ne valja kad nešto se ne radi, u ovom slučaju se radi i treba da tekne početak, ovo je početak jednog rada i nadam se da će da traje duže. Ovo je jedna jako lepa prodavnica, nekada robna kuća što je bila, sada je ovo jedno novo osveženje, podsjeća na onu staru robnu kuću koju smo nekada imali i nadam se da će naši građani imati mogućnost ovdje da nađu sebi robu onu koju traže i da ćemo imati još, znači, nešto plus u ovome našem gradu kao mogućnost za neki bolji život. A plus toga, svako radno mesto je jako, jako bitno, pa i ovdje ja ne znam tačno koliko će biti oni imati uposlenih, ali sigurno vremenom će se povećavati. Svaki početak je normalno, ide malo teži, ali kasnije se nadam da će uposliti maksimalni broj radnika i prema onome što smo sada svi mi ovdje videli, a to je da postoji razna vrsta roba i dosta kvalitetne robe, tako da se nadam da će naši građani imati mogućnost da nađu sebe u ovoj trgovini. Pa to, da li imamo najave ili nema, uvijek pregovori razni postoje. Znači, mi stvaramo uslove za nešto bolje, za nešto što svako očekuje od nas. Međutim, razgovori se vode, da li će to biti konkretno ili neće biti konkretno, još uvijek ne znamo. Znači, kad se nešto desi, onda možemo da budemo sigurni, ovo počinje, ovo traje i ovo će trajati ili ovo će biti. Znači, do sad samo su uvijek sve pregovori i razgovori.